Kao što sam obećao u prethodnom videu, danas krećemo na jedno putovanje. Ne dugačko kao prethodno. Promaši se na autoput. Može ovdje. Ali idemo sa zanimljivim automobilom. Idemo sa Teslom Model 3 i putujemo od Frankfurta do Brisela. Negdje oko 400 km ima i evo, krenuli smo pre nekih 20-30 km. Za sad zanimljivo je, šta znam, i ubrzava, nenormalno ubrzava. Mislim, ja sam se zajebao, nisam znao koliko ubrzava, pa sam nabao gaz do kraja, pa malo nismo vrat slomili žene i ja. Ništa, krenuli smo tek na putovanje. Ne mogu mnogo da vam kažem, za sad auto ko auto, razlikuje se naravno, recimo kad pustim gas, auto koči, kao da sam ustisao kočnicu, što mi je ono jako čudno, s obzirom da na automobili sa benzinskim ili dizel motorima, kad pustiš gas, on nastavi da ide, a ovdje ne, ovdje on kao da mu kočnica sve vreme radi. I to je jedna čudna stvar. Drugo, da, ne čuje se ništa, vidite kad vozimo ovako, ne čuje se ništa. Doduše na autoputu jeste bučan auto, nije, recimo kad vozim 140, bučniji mi je on nego Passat. Napunili smo bateriju pre nekih 10 km i krenuli smo put Brisela, 310 km ima do tamo. Kad smo napunili bateriju, pisalo je da možemo da pređemo 550 km. Sad ima razne priče da to nije realno i da ne može stvarno toliko da se pređe, i mi smo htjeli to da testiramo, da vidimo da li je isplativo voziti Teslu, kako je voziti Teslu u realnim uslovima, koliko stvarno može da se pređe kilometara, koliko košta punjenje baterije, da li je skuplje punjenje baterije ili je skuplje voziti na dizel. Znači, uporedit ću ga sa Passatom, vidjeli ste da on troši 5,7 litara. Uporedit ćemo da smo išli Passatom za Brisel, koliko bi nas koštalo gorivo i koliko nas košta to što idemo od Tesla. I na koliko moramo da ga punimo. Znači, ako moramo ga punimo na svakih 300 km i da čekamo pola sata, ali ajde, vidjet ćemo to sve usput. Ljudi, evo jedno 200 km smo prešli sa Teslom. Ne mogu da grešim dušu, zanimljiv je auto za vožnju. Nestvarno ubrzava. Znači, ja nisam nikad u životu seo u auto koji je ovako ubrzava. Nema ni jedan, čudno mi je, nema ni jedan lag. Znači, kad mu daš gas, on krene da ubrzava i nema stajanja. I linearno ubrzava bez kao da ne menja brzine, kao da, znaš, samo ubrzava. I ozbiljno ubrzanje ima, ozbiljno zarabi za sedište. I to mi je za sada najveći utisak. Da je tih auto, jeste tih, ali do 70 km/h. Preko toga na autoputu Passat je tiši od ovog, iako je 2.0 dizel. Jer ti kad voziš na autoputu najmanje čuješ motor, najviše čuješ buku od puta. Ovdje je ta buka od puta poprilično izražena. I to je loša stvar. Sad, jedna loša stvar je to što auto smo napunili na 100% pre 150 km i sad je već na 50%. Znači, mi ne možemo da dozvolimo da bude potpuno prazan, negde na 20% moramo da ga punimo, što znači za nekih 80 km mi moramo da punimo auto. Znači, ukupno može da pređe oko 250 km sa punom baterijom, što je katastrofa. Ja iskreno mislim da je to katastrofa. Treba puniti svakih 250 km, njemu treba realno pola sata da se napuni. Ja kažeš, ja sam ga malo gazio, pa da kažeš evo 300 može da pređe, nije blizu onih 500 koje je prikazao kad mu napunio. Tako da, u tom smislu, to mi se jako ne sviđa. Treba sad svakih 250-300 km da stanemo i da punimo auto. I da punimo pola sata.
za auto koji košta 50 i kusur hiljada evra, to nije nedopustivo, realno, po mom mišljenju je to nedopustivo. Sam isto htio da vam pokažem. Mnogo mi se sviđa ova stvar. Znači, kad dam migavac, ono uključi kameru, da ja mogu da vidim lepo put. I onda na drugu stranu isto dole, samo uključi kameru na nekoliko sekundi i mnogo je zgodno. I realno ne može da vam promakne ništa u mrtvom uglu ili pored vas, jer na ovoj mapi gde se vidi auto se uvek prikazuju. Evo sad će da mi se pojavi jedan auto sa desne strane. Evo. Sad kad preteknemo, znači ne znam kako on prepoznaje. On ladno prepoznaje da li je auto, da li je kamion. Evo gledaj sad ovo. Znači ovdje sad nalazimo neku gužvu i sad imamo jedan auto, drugi auto, jedan kamion i on već sad prepoznaje to. Znači jedan auto ispred, jedan pored, ispred ima jedan kamion, a sad ću vam kažem ja unapred, znači ima kamion, pa dva kamiona i cisterna. Još znam da li će prepoznat cisternu. Znači evo ga jedan kamion, drugi kamion je tamo bio u drugoj traci, a ovo, znači prepoznaje cisternu isto kao kamion. I kad bi ja krenuo recimo da skrećem, a da ne vidim auto u mrtvom uglu, on bi krenuo da pišti nema šanse da se, ja ne znam kako ljudi udare Tesla, stvarno mi nije jasno. Znači ono kad idem u rikverc, on uključi, mislim, 3-4 kamere, pokazat ću vam to posle. Znači ima neke stvari koje su stvarno dobre, ne mogu da grešim dušu. Ali to koliko može da pređe nije auto za putovanje. A onda s druge strane, ako ne možeš s njim da putuješ, mislim možeš, ali treba se naoružaš živcima i da ga puniš svaki čas. A onda s druge strane, ako ga ne kupiš za auto s kojim ćeš da putuješ, onda je preskup. Znači 50 i kusur hiljada eura je previše. Ja sam gledao polovni koštaju sa nekih 30-40 hiljada pređenih oko 30 hiljada eura. A ceo put nas prati kiša. Realno ovde u ovom delu Evrope
novembar, decembar, to su mahom kiše padaju. I sve vreme nas prati kiša. Sad ne mogu da grešim dušu, auto je zanimljiv za vožnju, stvarno je zanimljiv za vožnju i to ubrzanje koje ima i te neke fičere koje ima i mnoge stvari koje mi se sviđaju. Ali mnogo veliki problem i mnogo veliki nedostatak je kilometraža. Ne može da se nadomesti nikako. Ja kad napunim Passata dizelčinom, on, brate, pređe 1000 km. S ovim autom moram 4 puta stanem za 1000 km. Sad krenem na more, ne znam, krenem u Italiju. Na more idem na put od 1000 km. Ja, brate, moram da stajem 2 ili 3 sata, moram da provedem na onim njihovim stanicama za punjenje. To je stvar koja mi najviše smeta, a druga stvar je buka u autu. Ja verujem da zbog težine auta nisu stavljali to duplo staklo da bi bila manja buka, nego nije duplo staklo, jer su ta stakla dosta teža. I onda je buka u samom autu dosta veća od puta. Znači, kad prođemo pored kamiona, baš je bučno. Za razliku, recimo, od Passata koji nije sad top klasa auto, to nije auto od 50.000 evra. Je mnogo bolja zvučna izolacija. Da ne pričamo o nekim Audima A6 koje možete da kupite za iste pare kao i ovaj auto. Stigao smo polako u Brisel po ovom divnom vremenu. Šteta što ne možemo da vidimo grad po nekom lepom vremenu. I to je bilo to za ovaj video. U sljedećem videu ćemo da snimimo Brisel, da obiđemo neka lokalna mesta, probamo neku lokalnu hranu, naravno piva, kako da odemo u Belgiju da ne probamo belgijska piva. Snimit ćemo malo i povratak iz Brisela prema Frankfurtu i da sumiramo utiske što se tiče Tesle. Ostanite uz nas jer sledi još boljih i još zanimljivih videa.